Janjuš uporedio Dalilinu situaciju sa svojom, pa zaključio, ja sam svoje debelo platio, a onda je Mensur začinio priču u Beloj kući u toku su nominacije. Zadrugari biraju između Dalile Dragojević i Filipa Cara, koji su bili ovonedeljni potrčci. Sledeći koji je dobio priliku da nominuje je Marko Janjušević Janjuš. U ovoj situaciji koji se nalazi, ja sam Dalila, Dalila sam ja, Dejan je neko ko je bio moja žena. Uopšte mi nije žao što sam doživao nešto loše, jer sam doživao sve potez nije dobar, nije dobra situacija. Nemam pravo bilo kome da kažem, ja sam svoje posledice platio, debelo, brakom sam platio, ženom, koju jedu poruku nisam našao. Imamo odnos, gde dosta puta vidim da bi on, car, voleo i da provodi vreme sa mnom, pričao je i Najuš, vi ste slični, imate slične postupke. Znaš kako ide, Janjuš se slučajno oženjen zaljubi u mladu, caru oženjenu, pa udari u Janjuševu ribu. Slične neke stvari, koje nisu nove kad su oni u pitanju. Ne kažem da meni ne može da se desi da mi neka devojka napravi haos od života, dobacio je Mensur. On kroz ironiju njima nabaci, uključio se Miki. Pun mi je ku asterisk ac moralisanja ljudi koji će reći da je ružno, nastavio je Janjuš. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.